4. Čekaj, svako svoj intro i različit. Pozdrav strane rade. Minecraft mini Danas igramo Krok. I dobro došli, danas igramo 600.000 puta bolju igru nego što ste ikad vidjeli. Najbitnije stvar u životu da približiš mikrofon. Pustina ovako! Dosta. Ok, kao što vidite, danas smo tu na Craftu sa... Krok Craftu igramo i tu je Williamov rođak, tu su neki konji na konjima i... Konji na konjima. Svoju svinju. Ček, da imamo Williamog. Sviđu se Williama. Crocraft poslije dugog vremena. Čekaj da ljudima objasnim samo zašto je Williamov rođak. Inače to vam je Williamov rođak zato što smo ga prepoznali po glasu i stasu i pogledajte. Evo, isti William majke. Čekaj, što držiš moju glavu? U ruci. Pa, zato što mogu. Čekaj, aj prođi kroz ovaj blok ovdje jedan. Brother, aj siđi s konja, brother. Gle. Svinje. A ovo sranje može prođe kroz 4 bloka. Ajde, Da vam otvorim kapiju, a? ajde. Da nam otvori. Ajmo, na koju stranu Sam se idemo? zaglavio. Inače, danas idemo rokat onaj Water Temple, jel? Jeste. A uglavnom... Zato vidite jedan Potion of Night Vision i Water Brewing. Da. Water brewing. Ja, čekaj, Water, što sam ja rekao? Brewing. Brewing. Water Breeding. Čekajte, sad ćemo uzeti koordinate i vidimo da idemo. Pričekajte me. Ko je ubio konja? Daj siđi s konja i sedi ponovo, brother. Daj, pričekajte me. Eto. Znači idemo na onu stranu, moja svinja prži što brže može. Daj, pričekajte me malo, alo. To si Gledaj to ga. to Daj treba. speed da ti dam, daj speed da budeš malko bar brži. Sad ću ja da ti dam speed. Čekaj. Dobila ti svinja, sad treba da ti bude brže. Sad se baš Jeste, ima. Oj, vidio sam. Ajde idemo. Gle brzine, gle, ne vidi ga. Brži sad. Speed of light. Brži od sveta. Te su inače 1612, 1173, tako da ćemo... Ti vodiš. Gle kako sam ja brz. Tako, Ja bacio na Daj sebe. mene koliko pičim. Daj, pričekajte me. Jo, vidi, ovo je trkao, na. Koliko pić... Rampa samo Ne, mob! Upao sam kod krava. Zombi! Fuck! Creeper! Kod mene u bazi Creeper! Desi. Brat, imaš speed, možda Ajde. da pobegneš. O, imam speed, viš koliko pičim. Ajde. Gle ga što juri. Ovo se rijetko kad događa. Gle ga što juri. Jurim Brzinom 60. Rampa. Gle ga. Ja ne vidim njega na... Znači, ljudi, nisam htio voditi Williama u ove avanture, on je onak nesiguran. Gdje sad grupa preko ograde? Ali Amirove rođake to vodiš sve. Šta? Amirove rođake vodiš ono sve lagano. Amirove rođake... Ne bre, Amiro, Williamov. William, Gogo se sad prosuo. Odavde ćemo, idemo boatovima. Jel imate buta za mene? Ja imam drva. Možda u ogradi ostaviš svinju unutra. Pa normalno da ću ga staviti, neću ga ostaviti. On ide. Ček, mora da iskopam jednu rupicu ovdje. Nemoj rupu. Inače, ljudi, kao što vidite, samo mi je Bora, on je srećan šapa. On je. Beži, stavi ovdje blok, Ti hoćeš da kažeš da on nije živ, jeli? Ne bi koliko juri, bog te, ne mogu potrebiti. Pa vodi svinju, čovječe. Ne, pa ti ćeš debilu. Vodi svinju, nemoj da je ostavljaš. Pa vodim svinju. Zagradim konja. Ide ostavi gore bala. 10. Ja svacio, Ja jašem svinju! Kako dobro! Čekaj, Amir, daj ja da stanem prvi da osvodim. Kako moćno! Hoćemo. Kako je dobra stvar! Ajde, idemo vuda, pratite me sad. Sad idemo vuda da idemo još nekih 500 blokova. Ja sam i sine gledam. Da pa, kako je glupo, vrate. Neku hrane, nak baš dosta. Idem ja 7 stekova krompira sa sobom. Ja ne mogu vjerovat, gledajte ljudi zobru. Ja sam isto.
Ček, mora malo se jede. Svinja ćeš ti malo. Alo, nemoj tu mene da vidiš. A to je ono ko oni faraoni kad ih nose na ono, znaš, na visinu Da. onako. Ajde. I obezbeđenje ispred i iza. Da, ispod. Ček, idemo da sad malo. Gledaj, idemo ko u Čekaj, kon. htjela čankove čitat. To je bilo dobro. Pa ja idem prvi, evo, Ja sad sam čitam. svinju u brodu. Evo ti ga ovdje, dođite na ovo ostrovo s štekama. Neće ja štekam. Neću Ma ni da. ja vozim svinju. Koja Te vozi vidi brod. da Night Vision. E, a kako ćemo njega povesti? No Adam? tamo. Ostavi ga idemo. da kempuje malo. Tamo, a? Svinju ostavljam, a? Da, Neka je moramo ovdje, ostaviti. udarit će ovaj goblin. Iz voda. Goblin će udariti. E, ajde dođite svi. Ček da ostavim, ček da William ovog Ajde dođe. svi uđite ova dva bloka. Ajde Amire prvi. Hoće ona tu biti u tome ako ostane? Vidi. Sad ja jašem svinju, a ona vozi brod. Ajde batali. Ajde dođite vamo. Ajde, Svi uđite u ovaj jedan blok. Ček da pokažem ljudima kak sam stekovan. vidi ga svi. Zaustavi. Ne, ozbiljno, uđite svi da bi Onda vam smo bacio retardi. ovo. Možeš i ovdje iskopaš slobodno. Ajde uđi. Di da uđem? Ja nisam Što dobio. si bacio? Ikne. Ček, sad da istigne. Koji nubovi, jel imate mlijeka? Koji retardi. Će neko Nube. bočice vode lagano. Džabe. Ti skuzio nas. Amire, pogled. A? Bočice vode za tebe, Ti besplatno. cijelo vrijeme ujedini. Šta bro Sve je bolje. blici? Nisam. Ne Nisam ozbiljno. Pati što ne možeš se udara, brother. Ne možeš nikog A udariti. ne može udara, si me šibno. Ne možeš udariti Samo nikog, mači zašto možda imaš- udaraš. Vikne svi imamo retardi jedni. A, da. A čekam, what the fuck? Da, tako i zombi ne mogu ti udarati, da. Minut i 20 viknes. What the fuck, kako? Meni istekao. Meni isto E. istek. Meni minut i 15. Dobra, ima nek produže. Zašto vam baci, aj vozite svi unutra. Gle, Malo Tebi vuče. sad- Svi smo dobili Night Vision, tako da. E, a onaj drugi, water breathing imamo za sebe, a? Gledaj ti kako se ovo vidi dobro. Amire za Ok, thumbnail, a? Kad dođete do ovih šabana, onda... Vido! Ma brother, čekaj nas! Ja imam respiration, uopće mi se ne troše ove bobice. Ja sam stavio Respiration 3. Imam ja respiration 3. Da si gotovo, nisam ni ušao unutra. Evo ga ovaj veliki. Idem ja na velikog. Šta bre veliki? Ovaj veliki guardian. Gdje je na vrh? Da! Ubit će me! Znaš kako udara lik? Ja sam ušao u njihov temple, Bog ti kako je jak. Znaš koliko helta ima? Evo Ej, dobio sad sam manje ponijela fatigue. mlijeko. I sad više. Ubio sam ga. Gdje si, Amire? To je dobra. Šta ima? Di ste vi, alo, ja ništa, sam to me ubio. Smo mi sa vrha, brate. What Da, the sa fuck, vrha već smo isteklo 3 minuta. Naš sam sponge room. Mining fatigue idem. 4,5 minuta. Pa daj. Šta si A, našao? trebali ste mlijeko. Sponge room, a šta će ti mlijeko, da daj ti mlijeko. Gdje uzmi taj Veza. sponge postavlja da nam ne bude voda. A treba se suši, Ja. ima neko furnace, nešto. Čekaj, napravimo neki super thumbnail kod Guardiana nekog. Evo su ovdje, A evo su ovdje, kaki dođite. Guardian, vi ste tu, mi ste se razdvojili kod debili. Ja imam thumbnail ono s početka i napisat ću Amirov rođak svinja. Clickbait, Nije clickbait. clickbait. Uj, evo. Pa nije klik. Jo, evo god je gold onaj. A ne može se kopa. A tu sam ja prošao. Ubiš koga. Di ste vi? Ja sam gotov. Ja ću umrijet. Brate, mnogo Guardiana ima, what the fuck je ovo? Zablokirajte se. Ček, ti će stvarno umrijet. Ne. Ne mogu ništa. Moja djeca. Kako me ne može Gdje ste vi? umriš čovječe? Pazi Ako se rampe. full diamond, ja sam još jako začaran. Evo ga veliki, evo ga veliki. Vidi evo ga veliki. rampa što roni. Vidi Jo, kako vidi jak. mene, obučen sam ušao u vodi, da li sam ja realno? Čekaj da se, Trebao se skinti. ček, sad ću. Obučen si ušao u vodu. Ma da bre. Koga sam ubio? Ja imam fire aspekt na maču, zašto ne gore? Evo trebalo bi... Jao, ja se zaglavio. Ja, zašto ovi debili ne gore? Evo, sad sam Ja imam go, fire valjda. aspekt. Pod vodom ne mogu. Evo, Što ne skinuo mogu? sam se. Brika ne me znam, ti, ako imam fire aspekt moraju gorit. A ja sam zaglavljen ovdje. Ja mislim da su i pobili sve. Nismo, ima ovdje kod mene Jamira još 2, 3. Evo ja ću ga ubiti strijelama. A ne te šabane, tako. te.
nego bre, ove, kako se zovu, velike, Guardian. Elder. Elder Guardian, da. O, ima jedan tamo uhodnik. Ja sam ubio jednog. Hoćemo E, a slati kako ću ja slatko. doći do zraka kad mi istekne Ja sam ovo? ubio jednog gore. kad A sam imaš bio. baklje. Ne. A imam ja water breathing još. Imaš 6-7 kanticu, komada. bilo kakvu. A imam i ja, ali svejedno. Ja sam zagranjen ljudi, ima neko, može neko da iskopa ovo. Sam A, zaglav. Ja sam sa mining fatigue. Pa to. Ja. Da si se zaglavio. Zagradio, majna. Da, zagladio sam se da bi se obukao. Zagladio se, a? Da, A pa ti sam. Zagladio. kako brzo udaram. Imam ja efficiency 3, možda će pa... Ajde A be. ja imam Sorry, efficiency Andrej. isto 3. Nemaš. Daj nam box. Da ste oci. Šta ima? Ubio sam ovog velikog. Vidi, sad ću da iskopam, Wow. Čekaj. Pa prolazi za minut manje. Trenutak Idem za malo pamćenje. sačekat drva. Moram Evo, sad ja da sam se perlam ovamo, evo me, izašao sam. Gde ste vi sad? Ko zna gde ste vi? Ja čekam di si ne manje fatigue, imam još... Ja izašao van. Imaš 54 sekunde manje fatigue. Ja još 50. E, Ajde, izašao više sam još bio. 8 minuta. Ja nemam pojma gde ste vi, ali eto idemo ude pa ako vas nađem neću. Dobra, ja sam ispod tebe. Ja sam E, isto. gde si? Ide zabra. Ko je ovdje? Gdje ste vi? Tamo je brother, evo ga. Ja sam ovdje iznad. A, tu sam. Ovo je moje. Meni je night Ne, vision. mene da isto. udaraš. Sorry, zabra. A gdje se odmakni? Čekaj. Di Se ništa ne vidi. Night vision Evo ističe. spuže, ovdje ima puno onak dosta. Meni je isteko ovaj... Water breathing ističe, on će umre, brate. Ne, Usade. ovaj, za gledanje night vision. A, Pa uzmi drugi. Jel imate drugi? Di Ne. ste? Ne. A di ste vi, ja sam se izgubio. Ja Ja evo kod sam- Amira. sam Amir, evo negdje. eto ga kod mene. Prošao je meni fatigue, ajde, kopaj. brother. Alo, moje. E, Di ste vi, alo? ja našao E, sam. čao, jel ima iko, Znaš da jel sam ima iko ja? night vision tu? Čekaj, mi Ne. da brže. Ja Niko imam ne. breeding, ja mislim. Evo imam ja. Najbrže Gdje ti sa sam rukom noob, ej? otići. Okej, pokupio sam sav gold, to ćemo podijeliti na kraju. 8 komada. Men to ne treba, ja sam ovaj Tamana prvi 4 dela, meni 4, vama po O, 1 i onda Ovo 5 meni. 1,3. Ej, opet me A. udaraš. Ne sad rampa. Čekaj, ima još sponge rooma, to sam siguran. Kako ne moćno niste kada ko najviše. specka ovo je. Zadnja atmosfera, mrak isti ko mi najviše. Ček, mora da upalim ono video settings, quality, dynamic lights, fancy. ono kaže. Ja sam i zaboravio da imamo drugu ruku. Wow. Što smo i došli ovdje, šta treba raditi? Brate, ništa, samo da uzmemo Aha, sponževe i idemo. Trebamo tu napraviti kuću. Imam end rodove da stavim. Gdje ste vi uopšte? Ti mi je save touch E, pickaxe. moramo da stavimo znak. A da, nisam ponao save touch pickaxe. Ima neko save touch za ovo. E, ovo pada. E, na ovo možeš uzeti Amir. zrak. Zabra, daj uzmi, Mr. pokupi mi jedan da česta. Brother, zobra. E, da se zna koji su ljudi bili ovdje. Ja prvi, a najveći noob. Daj, pokupi mi samo ovaj jedan da čest. Aha. Ja ne mogu, nemam sud. Čekaj da vratim end rod. Jesi noob. Treba neko možda diamond helmet. Da Meni ne treba. Koji si ti? Koji sam kralj, jel? Vidi ovo Inksek! Inksek ima ovdje, dođite po Inksek. Vidi, Kakav insekt? Kakav insekt. pčela neka. Evo ti ga si lantern ovdje koji nećeš pokupiti. Evo ja se Vidi ga, pokupram. opa, Ali meni samo. trebaju ovi black, dark. Jel ovo sve gravel dole? Black, Da. koji rasista, ej. Hoće mi da završimo ovo, O ne, snimat ću. Ne. ne snimanje, nego ovo ovdje. Idemo negdje drugdje. Šta sad, Ajmo, drugi ajmo. tempo. Ne drugi tempo, nego idemo... Aj stanemo, slikamo se u vodi. Što bi ja mi rekao... Obavezno mora se atmosfera. vidi dole inventory. Čekaj, stavi si lanterne iza nas. Stavi si Zašto lanterne, Da, osvjetljenje moramo imati. stavi si lanterne, alo. Ajde pa vi imate više, ja ne. Pa ja nemam Ja sam nijedan. dao sve. Eto. Ti dao sve. Napravi Zobra green screen, napravi green screen. Da, možemo. Eto ovo, vidiš sad tamo. Čekaj, umire. Kod mene... Ko umire? Ja.
Ja imam night vision. Da sad mene udara. Ajde. A ne. Ajmo, 3, 2, 1. Proleteo mi, koji fotobomb, brate. A de, Zobra je ispuk od mene glupo, aj čemu Ne. Mutna. Mutna. Da. Ne, opet De, smre. ne guraj se. De, alo, brate, vrati se mutna. Brate, retar mi gađa. Zobra je ispuk u retar. I cancel. Sorry, komentar. Dobro, ajde, Daj, dosta zaglavi ste. se ovdje, sačekaj. Zabrate malo. Čekaj, šta treba se vidi inventori kao? Pa ne, to je za thumbnail kod Amira, znaš kako ide to. Aha, pa mora biti clickbait. A pazi, ja se ne vidim od ove lampe. 4. Alo, Tucica! Ja stavim F1. Ja stavim F1 i samo vidim Zobri nik, brate. Ajde, dosta, ajde. Samo moj nik se vidi. Ajmo van, ja nemam helta. Umrijet ću, ne znam gdje je izlaz. Ajde, vuda. Ostavili smo si lanterne koji smo mi. Raš. Čekaj da uzem. Vidi ga Amir što se muči ko. Čekaj mi onaj otok da idemo kući. Još jedan sponge room! Di. Ozbiljno! Ajde, pokupite vi to. Aj Amire, pokupite, ja i dođi. brother moramo žurit zato što na bus kasnim. Druga strana rampa, od drugu stranu ideš. Aha, okej. Koja nupčuga. Zabra, zašto ti brži od mene? A, pa zato što sam brži. Zato što sam vruć. A? To što sam vruć. Boost me. Ne. Vidi ga što se daje. Hoćemo, ajde da bristanemo ovdje. Rampi na kući. I... Ček da im skuvam What the ručka. fuck, gdje si nestao? A, poko mi ih Rampa lefto si. Ručak. A ne Šta tu sam? si. What the fuck, bio si ovdje u vodi. lefto se. Ajmo ovako. Svinji. Kuo sam vam ručak, dođite ovdje. Imamo Ček, 8 mora gol da blokova. vidimo rođak i njegov Čekaj, super brodić. ovdje ću ja Tako da servirati. ovo je 2 Amerova, 2 su tvoja, 2 su moje, 2 su Zobrine. Rampa. Drži Zobra. Sjedi Lanter. tu za stol. Oh my god, šta sam dobio? Ne, ovo je moje. To je tvoje. Uzmi. Evo, tu su vam ribe, ja sam servirao, fino. Aha. A eto, pojedite si ovaj. Aj sedite ovako Evo na ja ću ovaj. pak piletin. Sedite na ove stočiće, super napravljeno. Čekaj, evo vam ga 100. Brother, sjedni, nemoj da seljak. Evo. Gdje je moja Sto- riba? Evo ti. Evo, tu na stolu pa uzimaj. Mogu Pa reći nećemo jest. pečenu. Alo, Amire, pa ne. Gdje na rakiću? Mora idem piće. Pijemo nešto. U ova, žuti Evo. sok. Ju, izbaci Boru. Daj, Boru mi vratite, alo. Alo. Gdje je Bora? Bacio boru na sto. Krompira malo. Malo piletine. Valja malo kristala da se začini. Čekaj, imam Emerald. Vidi, ne im teguje što je bacio. Evo žvaka. Švaka. Što je ne vidim Amira kad stavim na F5. Ček, šta se još može jest? Evo da malo prozvaš. Malo da prespavamo kasnije. Krevet. Evo Ašaf. Čekaj, stavimo na ovaj veći fov. Pa de, nemoj me zezat odakle vadite, ajde. Malo romantične sveće, ovo ono. Brother ima sve. Da. I jaja neka na oko. Ćemo jaja Stani na oko. Emire vidi. lepo, stani tako lepo. F2. Aha. Jaja na oko, svi. Opet vidim samo Zobrinik, what the fuck. Ja vidim samo tvoj. Mi se ne valjamo. What? Alo. Tog debila uposlije A stol. što ne vidim Amira nikako? Ja vidim. Kako me ne vidiš? A zato što Jednog si mi smo daleko F1. i izvan si kadra. Aha, evo sad će rampa bit zadnji. Što ste Šta uradili? je izvan kadra, tu je pokret. A, pomerio sam ti stolicu. What the fuck, Jesam. jel? Kao, da ti izmaknem, onak ti hoćeš sjesti. Da padnem, jel? Šta si spojio stolicu? A, Amir ima Pa da bi se pješan. vidjeli svi. Pešan. Ali dupo je. Ne, priđi Neka, bliže. Rampa. Izmičem u stolicu. Je lijepo, stavite sve da bude Rampa. kulturno. A ne, opao sam. Ta. Slušao sve. Daj, pre lijepo stavite. Ne, ajmo napraviti tron onak. Ja na sunđeru i Na to su tronu može biti samo jedan. Evo ja. Pufer piš. A ne, Ajde, dosta sa... ova Amir je huligan, najveći na kroku rečite Luki. Što ste rekao? Luka, ako gledaš ovu epizodu, Amir je huligan. Ajmo, ko će da vozi ovo? Ja vozim Ko je? se sa svinjom. Ajde, dođi. Ček, ovdje valja nešto uzeti od ovih stvari, a? Fuck. Sem taj moj žvaku. Ušli. Ajde, čao. Ajmo. Uzeo krevet. Idemo. Ko mi je uzeo svinju? Alo, siđi se moje svinje! Vozi rampa. Ja sedim na tom rođaku, beži.
Na čijem rođak? To je Amirov rođak, Amirov rođak, ja sedim na njemu, nije fair. Da pak pile si bacio. Pokupi pile. Ja bi mogu da ga pokupim. Spas pile. Spasi pile i... Hajde igramo igru ovako, ja vas gazim s ovim. Neće da uđe. Alo, nemoj da mi diraš. Vozi rampa, vozi, ovo ti je tank. Ušlo pile. Idemo. Ajmo. Alo! Ode svinje i sve. Alo! Da ovog piva na svinju hodi. Ti nam je čamac. Ode ja sa svinjom. Ne! Ne vrati mi Vilija! Vozi. Vratite mi Amirovog rođaka. Vratite. Ne! kaži. Sad iz brodića. Ne! Šta daj sere, sad si mu Ne. What the fuck, kako sam tebe zapalio. Vozi. Samo vozi. Ne. Ajmo do enda da shvatimo malo, brže ćemo stinamo kući. Ima tamo čamac. Ja ne vidim ništa od tebe, what? Ne možemo preko enda ići. A skini mi noge sa glave, ne vidim ništa od tvojih nogu. Ajde. Amirov rođak ne zna plivat, tako da ne možemo ići tako. A udavit će se, ajde. Ne! Amirov rođak. Vid kućica Ajde. dole. Provališ te kućica dole neka? Pa to je end, Šabane. Koga je ubio? Ubio sam rođaka. I nije ti žao što si ga ubio. Ubio si rođak! Jesi ti normalan, Amir? Ajde idemo dole u end malo. Ubio Amira! Ajde, idemo dole. Vate Ima premalo smrti. Ne, ovo može samo se reši trkom, nikako drugačije. Da, ovo se mora riješiti trkom jer... Da. Ajde reci kad budete došli dole. Moj život sad nema smisla više. Moj život. Nije ne. Amirov Šta idemo, rođak, nema smisla. ovo je onaj altar, idemo uživiti Amirovog rođaka. Čekaj, moram do enda prvo. Da vi dolazite u end. Idemo na Idem after ja. party posle, doživimo. Kako se uđe u to? Samo šibe dole jer bi bilo koji blok. Ima ulaz. A zna Amir. Kad je Rampa. pitanje u endu, zna sve. Nemam ja. Ubij to! Provali što je end beo kad staneš u vodu. Gle. Šta bi ja bio? Je ti vidiš belo da izgleda to sve? Malo voda ide, ali ne veze. Nope. Sad ću to za tebe. Gledaj, rampa. Ode voda. Ajmo ćemo na 3. Čekaj, hoćemo da ubijemo zmaja sad Već se ili... da laguje, nemoj. Mogli bismo Amiru da pokažemo kako se ubija zmaj. Nemamo Pa kristale. da, možemo, da. Mislim, ja ne znam, ali... Ljudi, pišite u komentarima da li da učimo Amira kako se ubija zmaj. Da, Da, neće pišite narednih u epizoda definitivno dok u skupimo naše kristale. Ajmo ćemo na Gledaj kako je ovo 3D tekstura. 1, 2, Ajde, ja volim. Kao, jedan, mi svi skočili. Jedan po jedan. ajde rampa. Ja, uključu onaj end klasični. Ne, ubija me! Nećemo enci. Gle koliko portala ovih GTV-a ima. Pa se sjećaš kako smo bili puta, vrate. Pa da, ima ovdje chest, možda Nemojte ostavio neko nešto. gledajte u pod. A šta me boli ovo? Ok ljudi, hoćemo da idemo ili da ubijemo zmaja? Nećemo sad da ubijemo. Ovi likovi imaju bol. Imaju bol, gađaju me, vidi ovo! Ajde idemo, 3, 2, 1. Sad. Ne znam, ali sad ćete prije skočiti. Završili smo Minecraft. Meni nema kreveta, ja se stvorio ovdje. Presao sam Minecraft! Eto ja prvi put. Kako? Prvi put. Prvi put Vidi ga. Vidi ga što je zalag ovdje. Dečko. Nisam zalagao nube, vadim stvari. Ti nube. Šta piše? Nurato. Dobro ti kuće Nurato. Ništa ljudi, to je bilo to za ovu epizodu na Krok Reku. Ovo su bili momci koji ruše Krok Rek tvrđave u vodi. Bio i rođak. Znači, Mr. I Brother... moj rođak. Mrtava. Znači, Mr. Brother Amir Čeliković, Rampa i ja, to je Zobra. Znači, postite naše kanale. I da, mi se vidimo u nekoj od sljedećih epizoda. Ne, možda i ne vidim. Mislim, vidimo se... Dobro. Mene ćete samo vidjeti. Tak. Samo tebe. Kažem ko debil. Gdje što skače, ajde. Ćao ljudi, to je to. Ćao. Ćao. Ajde. Aj pos.